O politici subvencije agrara svako ko se njime bavi na ovaj ili onaj način ima svoje mišljenje i sigurno nikada neće biti konsenzusa oko toga da li je ona dobra ili nije. Ipak, oko jednoga su gotovo svi saglasni. Za razvoj stočarstva se neprekidno izdvajaju možda i najveća budžetska sredstva, ali za razliku od voćarstva ili povrtarstva, na primjer, u tom sektoru se teško može primetiti napredak. Mnogi bi rekli naprotiv, stočari pogotovo. Zbog takvog stanja, koje već predugo traje, nemalo je onih koji su iz stočarstva pobjegli. Jedan Vrbašanin to ne namerava, ali razlog za to nije zadovoljstvo porodičnim biznisom, nego inercija, odnosno tradicija tova junadi koju baštini još od pradede, dede i oca. Od malih nogu sam u štali. Tu sam vezan za... baš sam vezan samo za govedarstvo. I radim ono što volim. To je jako velika ljubav. Radimo stari sistem, naš kako smo mi to radili unazad 40 godina i to se pokazalo jako dobro i ne želimo da menjamo. Mi imamo kilogram i 250 prirasta dnevno, što je zadovoljavajuće na našu hranu i to održavamo evo već na našem domaćinstvu već 50 godina. Ne znam ništa drugo da radim, volim to da radim i to snosi velike rizike. Ali šta ćemo, moramo da radimo dalje. Jer mi je ovo osnovni posao, drugi posao nemam. I dok je štala puna, nečemu se nadamo. Ipak, neretko u životu ljubav ume i da zaboli. Pogotovo kada ste svesni da nečemu mnogo toga pružate, a malo vam se vraća. Ovaj posao mogu da ocenim jako teškim, jako zahtevnim. Velika su odricanja u poslu ovome. Morate da se posvetite maksimalno. Evo sad su oni došli tu, oni su ovde nekih dve nedelje. Kao da su male bebe. Jednostavno morate da vodite računa 24 sata da ste konstantno kod njih. To su jako velika odricanja. Nemate vremena ni za šta drugo. Morate jednostavno samo da ste posvećeni njima. A što više ste posvećeni njima, finalni proizvod pokazuje kvalitet i dobar odgoj. I baš to, puna nega i optimalna ishrana što stvara kvalitet na farmama nije nešto što po iskustvu ovog farmera kupci umeju da nagrade. Naime, Slaviša je ubeđen da klaničari jednostavno uproseče svoj junad koji otkupe i formiraju jedinstvenu cenu i za dobru i za lošu stoku. Na taj način zapravo nagrađaju lošije odgajivače. S obzirom na ishranu goveda, jako je velika razlika. Kad neko kvalitetno hrani, hranite kukuruzom, ječmom, tritikalom sa vaših njiva, svaki s vaših njiva. A druga stvar je kad neko rani otpadom ili nije to isto. I normalno da kvalitet treba i da se plati, jel tako? Mislim da trenutno je sad sve isto, ali nadamo se da će taj kvalitet da ispliva. Za sada se želje ovog farmera ne ostvaruju i to tim pre što cena robe koju proizvodi na svojoj farmi uporno klizi naniže. Nemalo je bilo trenutaka kada su tovljači i junadi bivali potpuno pritisnuti uz zid, pa i ne čudi što su mnogi iz ove proizvodnje pobegli. Zadnje dve ture sam predao Đurđević klanici gde sam bio u potpunosti zadovoljan. Pre 4 godine smo izašli sa cenom od 2,45 evra po kilogramu. Onda 27. decembra prošle godine smo prodali po 1,90, gde je bilo stanje jako, jako loše u govedarstvu. Ljudi su prodavali po 1,6, 1,7. Ja sam imao snage, hrane i čekao sam neku malo bolju cenu i izgurao sam na 1,90. E sad, vidjet ćemo šta će biti s njima. Na sve to, došla i ova sezona u kojoj su cene žitarica bitno skočile. Rekli bi na radost ratara, ali ne i stočara, kojima to u sve probleme koje već imaju dodatno opterećuje proizvodnju. Stoga su mnogi ostali u dilemi, hraniti stoku sa ovogodišnjim prinosom ili ga odmah prodati. Iskreno planirao sam da prodam sve. Teo sam da prodam lucerku, imam dosta lucerke, imam kukuruza dosta na lageru, tako da, ali suština je sledeća, da ako bi ja ove godine to prodao, ja moram da čekam sledeću godinu
da oberem kukuruz, da spremim opet hranu i to, onda gubim godinu u tovu junadi. Sad je trenutno situacija kakva jeste jako teška, ali po meni mislim da će to biti bolje i da ljudi ne gube nadu. Jer iz razloga sad da prekinem, meni će trebati 2 godine ponovo da se vratim, da napunim štalu. A za 2 godine može svašta da se promeni. Borba je velika, malo usfali hrane, nešto dokupimo, tako da snalazimo se. Nije to zadovoljavajuće na osnovu 70 komada grla koliko će ih biti, to je jako malo zemlje, ali borit ćemo se. Evo sad sam predao to za državnu zemlju u nadi da ću dobiti nekih 15-20 hektara, pa ćemo u maju videti šta će se dešava. Nažalost, ovaj farmer svoju stvarnost i sam čini težom nego što bi trebalo da bude. Naime, on je jedan od onih koji ne koriste državne subvencije. Kako kaže, uzda se useju svoje kljuse, jer je iz nekih razloga steka utisak da na državu ne može da se oslani. Pa gubim dosta, ali iz razloga što ljudi čekaju subvencije po 2 godine, ne dobija se subvencija, dok nažalost neki tvrde da dobijaju jako brzo. Ima primjera koji ne dobijaju, ja lično znam. I onda ne želim da gubim vreme i da se nerviram zbog nečega što da li će biti ili neće biti. Mislim da čovek koji se bavi bilo kakvim poslom, da li su to svinja, govedarstvo, ovčarstvo, bilo koja grana poljoprivrede, i jednostavno je čovjek jako zauzet što se tiče odgoja životinja, da to bude dobro, da bude zdravo, da može jednostavno da odahne kad prođe neki period njihovog života gde može da radi, ali ne može u potpunosti da se posveti papirologiji. Jako, jako je komplikovana papirologija. I imamo 100 nekih šaltera, ideš kod ovog, ideš kod onog, ideš kod onog, i onda to sve oduzima neko vreme. I mislim da bi oni trebali, kao savjetodavna služba, jel, njihov način rada, da dođu, da nam uproste, da nam bude lakše, da jednostavno neko vodi brigu o nama što se tiče papirološke strane. Upravo povodom ovog stava gospodina Đurđevića kontaktirali smo Poljoprivrednu stručnu službu u Vrbasu. Odgovoreno nam je da je to jedna od njihovih misija i da bi to rado učinili za njega kada bi im se bar obratio. Nažalost, očigledno, neko poslovično nepoverenje u institucije sistema put ka uspehu čini dužim, težim i neizvesnim. Teško je ovo razumeti, tim pre što svi profesionalni tovljači junadi dobro znaju koliko je angažman države značajan za njihov posao. Uostalom, i onaj legendarni biznis sa Grčkom i Italijom i izvozom baby bifa plod je međudržavnih dogovora. Nešto slično se dogodilo i nedavno kada je politika našim stočarima i klaničarima bar na trenutak otvorila vrata turskog tržišta. Turska je bio neki odskočna daska da se napune štale. Međutim, šta se desilo? Desilo se to da je Turska stala, štale se pogasile. Ko je imao i kokošinjac, čini mi se, tad je bio i tele ubacio da drži. Država bi trebalo da obezbedi bar neki plasman, da smo mi sigurni šta radimo i gde ćemo naše proizvode da prodamo. Da je to malo samo, jako malo, da neko stane uz nas, da će to biti dobro, da će se štale puniti, da će kapaciteti biti jako dobri. Definitivno. I ova Slavišina izjava potvrđuje da stočari ipak shvataju da politika useju svoje kljuce nije nešto na što se treba oslanjati. Naprotiv, svi izvori podrške društva su i dalje jedva dovoljni da stočari drže usta iznad vode. Bez toga san o boljim vremenima teško će bilo ko od njih dosanjati.